Srpski vatrogasci idu u Grčku da pomognu grčkim kolegama u gašenju požara. Naime, Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova uputio je Grčkoj vatrogasno-spasilački tim od 36 vatrogasaca spasilaca i 14 vatrogasnih vozila. Mediji prenose da je u toku najveće evakuacije u Grčkoj istoriji. Više od 30.000 ljudi je evakuisano samo na Rodosu, a uskoro ćemo čuti kako je tamo, ali pre toga iz Grčke nam se javlja i dopisnica politike Jasmina Pavlović. Jasmina, dobro jutro. Hvala vam što se ovog jutra uključujete u Jutro na prvi. Dobro jutro, dobro jutro. Eto, odmah da vas pitamo, gde je trenutno najkritičnije u Grčkoj? Najkritičnije i dalje ostaje na Rodosu, Krfu i na Evi. Ali ova noć je bila nešto mirnija od prethodnih. To su bar izveštaji reportera sa lica mesta. Ne može se reći da će ovaj dan proći mirno i da se požari neće ponovo raširiti, jer duva neverovatno jak vetar koji upravo sprečava da se na Rodosu, gde je najdramatičnija situacija, požar zaustavi. Evo, da vam samo kažem da za ovih 20 dana koliko je Grčka u vatrenom obruču, registrovano je preko 500 požara. Znači, dnevno u proseku je bilo od 50 do 80, ali je već do sada izgorelo 342.000 hektara ukupno zemlje, rastinja, i samo na Rodosu nekih 150.000. Za dva dana na Krfu 25.000 hektara. Tako da to najbolje govori o tome koliko je situacija dramatična. Kažete, ne uvodi se vanredna situacija, naravno, jer Grci po svaku cenu pokušavaju da spasu turističku sezonu, pogotovo na Rodosu. Ali najdramatičnije je upravo tokom celog jučerašnjeg dana, a i noći, bilo u oblasti Masari i Melona, koji su na samom istoku, na obali, na istoku Rodosa, i to je nekih 50-60 km od grada Rodosa, jer ceo Rodos je nekih 77 km dugačak. Ukoliko bi se vatra proširila prema istoku i krenula gore prema centralnom, prema centru, odnosno prema glavnom gradu Rodosa, tu bi situacija bila dramatična, još dramatičnija, jer su tu stotine hotela skoncentrisane. Kakve su informacije kojima vi raspolažete? Koliko ljudi je evakuisano i gde su oni smešteni? Kod nas u medijima imamo priliku da vidimo i da pročitamo i da čujemo da su u pitanju hiljade meštana, desetine hiljada turista. Koje su informacije? Precizna informacija, dakle, nije 30.000, nego 20.000 ljudi je evakuisano. Tu su uračunati i turisti i meštani. Najviše je bilo turista. Turisti su uglavnom razmešteni po hotelima svuda gde je bilo slobodnih kapaciteta. Mnogi su primili i meštani u svoje domove, otvorili su im vrata. Nekih stotinak do 200 ljudi je još uvek u tim sportskim halama, gde imaju dušeke, gde imaju hranu, imaju hlađenje. Verovatno su to ljudi koji još uvek pokušavaju da nađu način kako da se vrate. Jer u tih 20.000 ljudi, od kojih je sasvim sigurno najviše, negde 18.000 turista, bilo je i mnogo onih koji su ostali bez ličnih dokumenata. Tako da je tu sad ubrzana akcija da se njima pomogne kako bi se vratili u domovinu. To je najviše Britanaca, jer su oni glavni turisti na Rodosu. Negde preko 100.000 svake godine tamo letuje. Nada je da će se situacija malo smiriti, ali velika sumnja da bi to moglo da se desi na Rodosu, gde će danas, kako je najavljeno, vetar opet duvati 8 bufora. Kažem, bit će sve dobro ukoliko se zaustavi na tom južnom delu gde se vatra ponovo vraćala. Kad govorimo o evakuaciji, da, evakuisani su meštani, ali se oni isto tako u onom trenutku kada se vatra smiri vraćaju u svoje domove, naravno ako nisu spaljeni, jer do sada je preko nekoliko stotina kuća izgorelo, i tim ljudima, naravno, ti ljudi preživljavaju agoniju, mada je država obećala da će svi oni koji su izgubili kuće, koje su izgorele u potpunosti, dobiti pomoć od 10.000 evra, a kuće koje su oštećene 5.000 evra. Ali to je malo za ceo jedan život koji je vatra progutala. Malo pre ste rekli, očekuje se vetar. Samo da vam kažem da su nastradale i životinje. Na Rodosu živi jedinstvena vrsta jelena Platonija i desetine
Jelenova su nastradali u požaru. Oni su pokušali da beže prema severu, zaustavila ih je vatra. Tako da je i to jedan deo katastrofe koji je zahvatio i Grčku i ceo Rodos. Rekli ste da će duvati vetar, da se očekuje jak vetar takođe. Meteorolozi su objavili da se očekuju temperature preko 40 stepeni, 44, da će biti u nekim mestima. Koji je trenutak kada bi vlada trebalo da donese odluku da se uvede vanredno stanje? Pa znate kako, ovo je treći talas vrućine. Da kažem, ide na 2-3 dana koji se najavljuje u naredna dva dana sa temperaturama 45-46. Dogod sistem funkcioniše, dogod ljudi mogu da se spasu, imajte u vidu 20.000 ljudi je evakuisano bez povreda, bez tragičnih slučajeva. To samo govori o tome da je taj sistem obaveštavanja preko tih SMS poruka koje stižu na telefon 112 apsolutno ovog puta odigrao ogromnu ulogu, jer su ljudi poslušali pozive milicije i sklonili se. Tako da u ovom trenutku nema govora o uvođenju vanredne situacije. Naravno, ukoliko bi se na Rodosu pogoršalo i krenulo, kaže vam, prema tom severnom delu, jer ostrvo je sada bukvalno na pola presečeno požarima. Ima još jedan detalj. Nedaleko odatle, nekih 20-ak kilometara, je čuvena dolina Leptirova, koji je svetsko čudo, rezervat. Iako bi zahvatilo i dolinu Leptirova i Jelenovi koji su stradali i ljudi koji su izgubili kuće, i vatra krenula prema severu, znači prema Rodosu, prema Falirakiju, tamo gde je hotel do hotela, gde su hiljade ljudi, onda bi to verovatno... A vrućine rešavaju u Atini tako što zatvaraju arheološke spomenike, na taj način omogućavaju turistima da se sklone u tom intervalu negde od 11 do 5 sati, deli se voda. A kakva je situacija sa požarima u Atini? Požara u Atini na sreću nema. Ono što je bilo, bilo je na prilazima Atini pre 20-ak dana, odakle su stari požari i počeli. To bi bilo najdramatičnije, ali kažem vam, angažovane su sve moguće snage koje postoje, i vatrogasci i vojska, i došla je pomoć iz cele Evrope, evo stiže i iz Srbije. I znate kako, svi se uzdaju, što kažu, ovde u Boga i gledaju u nebo, mada je najavljeno jedno malo zahlađenje negde u petak, ali ono neće zahvatiti celu zemlju. Kad kažem zahlađenje, čak i nevreme. Nevreme je bilo u Kavali i u Serosu juče i napravilo je haos, ne onoliki kao kod nas, ali apsolutno su leteli suncobrani stolovi, porušeno je sve ono što je bilo montažnog tipa. Tako da takvo jedno zahlađenje i nevreme se očekuje na severu Grčke, ali nažalost ne i na jugu. Danas je u crvenom alarmu Krit, koji je do sada bio pošteđen i požara i ovakvih dramatičnih situacija kao na Rodosu, odakle je dim otišao čak do Krita i osjeća se, kažu, i u Africi. Pratimo svakako situaciju. Hvala vam mnogo što ste se uključili u naš jutarnji program. Bila je to Jasmina Pavlović, dopisnica politike iz Grčke. Takođe, sa Rodosa imamo na vezi i Zoricu Milović. Zorice, dobro jutro. Hvala vam što se uključujete u jutro na Prvoj. Dobro jutro. Pozdrav svima sa prelepog Rodosa. Kažite nam kakva je trenutna situacija na Rodosu. Pa, da vam kažem, koleginica je ispričala iz politike neke detalje, ali nije to baš toliko dramatično na Rodosu kako sam čula. Jeste, situacija je teška. Ja živim ovde već 22 godine sa porodicom i doživjela sam i druge požare na prostoru Rodosa. Rodos je dužina negde oko 100 km, a na najširem delu, na tom delu gde je krenula vatra, je negde oko 40 km. I uglavnom stanovništvo, 120.000 rasutih po ostrvu, skoncentrisano je u gradu Rodosu, gde je 40.000. Sve ostalo su vam sela, 44 sela. A negde na polovini ostrva, na 50 km od grada Rodosa, je to prelepo selo, belo selo Mediterana, staro oko 30 vekova, Lindos.
E, u opštini, znači, vatra je krenula, poznato je da u toku Ostrvo je orijentisano tako da zapadna strana zapljuskuje Egej, a istočna Mediteran. I poznato da u toku leta duvaju ti jaki vetrovi Maltenija sa Egeja. I kako je vatra krenula sa zapadne strane, negde na sredini Ostrva, onda je zbog jakih vetrova krenula u tom smeru prema Sredozemnom moru. Ta sela koja su ugrožene nalaze se oko tog belog sela Mediterana, oko Lindosa, i to je u stvari više je ugrožen južni deo Ostrva, jer je takav smer vetra od severozapada prema jugoistoku, takav je smer vetra, i ljudi koji učestvuju, to su volonteri, naravno protivpožarni, ljudi koji rade u protivpožarnoj zaštiti, milicija, svi su oni organizovani na pokušaju da se saniraju posljedice, ali vetar je juče bio jako, jako, jako jak, 8 bofora, i danas se očekuje. Od večera se očekuje pad vetrova polako, što će jako pomoći, što će pomoći ljudima koji pokušavaju da saniraju situaciju. Da li imate informacije eto kako se ljudi ponašaju, da li su u panici, kako meštani, tako i turisti, i ti ljudi koji su evakuisani, da li im se lako pronalazi smeštaj, kako njima tako uopšte, kako meštanima, tako i turistima? Da vam kažem nešto. Ja koliko poznajem i koliko pratim, jer moja deca su u požaru, mislim, moja deca pomažu volonteri u požaru, moja deca se kreću u tom prostoru u Lindosu, znači nisu pobegla sa tog prostora. Moja čerka je ne skroz dole na jugu, tako da dobijam informacije i od zvanične informacije od domaćeg stanovništva i od svega. To je negde oko 25.000 ljudi koje je izmešteno sa tog područja gde je, i ti ljudi su uglavnom su smešteni na Rodosu, uglavnom smešteni na Rodosu po hotelima. Naši ljudi, ja sam predstavnik grčke lokalne agencije i koja dovodi neke od srpskih agencija, i ono što mi je poznato, ja govorim ono što je meni poznato, naši ljudi su uglavnom skoncentrisani na području tom gornjem, severnom delu, koji još uvek nije ugrožen. I naravno da se neće rizikovati takva situacija da ako bude ugrožen, da se ne reaguje. Ali ti ljudi koji su smešteni u tom severnom delu osjećaju, naravno, svesni su situacije koja se dešava, ali je njihov život uglavnom okrenut prema njihovom godišnjem odmoru, prema prostoru u kome se nalaze. Prosto ne mogu da se kreću po celom ostrvu. Eto, to je ono što je tužno. A ja zaista ne posjedujem informaciju koliko lako se nalaze hoteli. Sad, da li je to bilo teško ili lako, ja to ne znam, ali znam da su ljudi smešteni. Razumete, znam da su ljudi smešteni. To je ono što je bitno u ovoj situaciji. Da, hvala vam mnogo što ste se uključili ujutro na prvo i rekli nam kakva je situacija sada na Rodosu.